Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal. Drago mi je što se javljate, što komentarišete i što su sve većim broju prijavljujete na moj kanal. To mi zaista puno znači. Zato vas sve od srca i pozdravljam. Evo danas jednog predivnog predloga za ručak. Nešto puno povrća i nešto mesa da bismo napravili zaista jedan predivan ručak. To je piletina na povrću ili u povrću, kako god želite, možete da kažete. Ja tu ispred sebe imam papriku, tikvice, paradajz, crni luka, papričicu, malo slaninice, jedno četiri bataka, začin normalno, i možemo da krenemo. Imam tu ispred sebe jednu tavu, pošto se povrće znatno brže skuva ili zapeče u rerni u odnosu na meso, onda moramo prvo pripremiti meso. U tavu ću nasuti malo ulja. Ja ću koristiti malo maslinovog ulja, malo eto sam se opskrbila pa mogu da priuštim da pripremam, možete i na običnom ulju. Uključit ću i odvojit ću ovako karabatak i batak. Znači karabatak i batak sam odvojila. Uzet ću jednu posudu, ona se već lagano zagreva, i prvo što ću uraditi je da ovu slaninicu, nekde oko 300 do 400 grama, isečem. Ja sam je ovako izrezala, inače da je izrežem na manje kockice, znači malo sitnije. Da pustim da to stavim, da to pusti malo masnoće, a i normalno promenimo ukus. Smanjiti malo temperaturu. E sad ovako, tu imam ove batake, dodat ću bibera. Ovako aromatizovane soli sa ruzmarinom. Malo aleve paprike. I jednu do dve kašičice začina ili vegete. Ovako pripremljenu piletinu dodat ću zajedno sa slaninicom i par minuta propržiti. E sad ovako. Imamo tu ovu činiju koja nam je od piletine, možemo da je iskoristimo za povrće. Izrezat ćemo crni luk na krupnije. Ovako.
Pored paprika iseći ćemo i tikvice zajedno sa korom, lepo oprane. Normalno ako ovaj deo skinete i prednji, i znači isto na krupnije režete kolutove. Dok pripremate povrće, povremeno okrenite piletinu i slaninu. Ovako, daska za sečenje i noževi mi više nisu potrebni za sada, ali mi je zato potrebna veća činija, pošto je ovo jako mala za ovu količinu povrća. Sve ću izručiti i onda dodati začin. Idemo redom. Dodat ću začin ili vegetu, ko kako zove. A u papriku. Aromatičnu so. Biber. Dodaću kombinaciju začina gdje ima i kurkume, i karija, i origana, i svega pomalo, ima sušenog džumbira, 6-7 začina, to je taj neki miks, jako lep. Šta tu meni još treba? Treba mi ulja. Dodat ću ovako ulja. Ne puno. I ovo najbolje da rukama pomešam. Jer ćete najbolje uvaljati ovako pripremljeno povrće, koje je božanstveno, verujte mi, miriše. Uzet ću ovako jednu posudu. Sa distanjem mesa smo završili, jer treba vrlo malo, samo ne skroz do kraja. Znači koliko da uhvati koricu u odnosu na povrće da bude malo pripremljeno. I sad ćemo ređati. Sklonim začine, više mi ne trebaju. Evo ovako.
Znači, tu imam povrće, tu imam jednu zemljanu činiju, posudu, tavu, ko kako zove, i onda idemo redom. Stavit ću meso. Zajedno sa slaninom, ali napravit ću mali razmak između. A onda ću režati povrće. Preko toga ćemo naneti ostatak povrća. Znači, svo ovo meso koje imamo prekrićemo povrćem. Ako kad smo meso prekrili i od ozdo i sa strane i od ozgo sa povrćem, naliću, počnem da prelivam, jedno možda manje od pola litra paradajz sosa. I ovog ulja u kome se su se distali bataci zajedno sa slaninom. Preko toga ću staviti ovako nekoliko parčića paradajza. Jednu papričicu. Sve to ide u revu na 200 stepeni da se to lepo ispeče. Evo naše gručka, gotov je nakon jednog sat vremena krčkanja na laganoj temperaturi u revni. Povrće je skuvano u saftu zajedno sa mesom. Piletina je znači poprimila i ukus svakojakog povrća i začina, mekana je, softana. Imate znači u jednom i povrće koje je fantastično i zajedno imate znači meso u jednom saftu predivnog ukusa. Verujte, probajte ovako napraviti nešto i nećete biti razočarani ovakim jednim laganim ručkom za predstojeće tople dane. Evo, tu je soft od paradajz sosa.
kao što rekao, jedan predivan ručak. Nadam se da će vam se dopasti. Moj predlog za jedan zaista dobar ručak, za jedan lagan ručak, a pritom kaloričan. Znači, zasitljiv, a ne tako težak. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada prijatno, pozdrav iz moje kuhinje i ćao!